i gospodo, pozdravite reprezentativni orkestar Garde, koji će vam večeras intonirati Srbije. Naši prijatelji Noletovi fanovi okupili da podrže svetski broj 1. Među njima su i Ajsni Grutin, zvani Čupavi, i Okanović. I sad, momci, da vas pitam. Ne, nisi puljavi, popri se tu da budeš u istoj ravni sa mnom. Ovako, da li ste proslavili ovu fantastičnu pobedu popom, narodnjacima, rokom, repom? To me zanima. Ja sam proslavio afričkim instrumentom džembe. Imam kući džembe, istrčao sam na terasu i počeo sam da lupam. I da se deremo, sreća, stvarno tako je bilo. A ti? Trial. Ja sam imao samo šerpice. Šerpice malene što su već progorele. E, okej, okay, spremili ste za sve fanove i za Noleta i za svu ovu fantastičnu publiku koja jedva čeka da vidi velikog Novaka Đokovića, jedan fantastičan rep moment i ja molim sada sve nas da ga čujemo. Može. Oki smo i Čavo, stižemo iz geta, došli smo ovde da pozdravimo Noleta. Federer i Nadal, njegova su meta, ajmo tri put ura za prvaka sveta! Ura! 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 Moci, i samo da vas pitam, znam koliko su svi onako u iščekivanju. Znate da je inače Nole negde zakrčen na autoputu zato što mu fanovi ne daju da... Pa nije zbog radova. Nije zbog fanova, zbog radova, tačno znam ovde kad prilazu u Beogradu kod skretanja za Zemun i Novi Sad. Evo. Ima radovi, vrate, nisu nikako završeni, ali nema veze. Zato je zastoj, nije zbog fanova, verovatno. Ali trebalo je helikopter da se organizuje koji može da sleti ovde ili ovde gore na Skupštinu i da tako dođe čovjek. Ovo je njegova interpretacija toga zašto Novak još uvijek nije sa nama. Samo da vam kažemo da se autobus jako sporo kreće autoputem u kom se nalazi svetski broj 1 Novak Đoković zbog toga što mnogo ljudi želi da ga vidi izbliza. Tako da svi oni koji su ovde ispred Narodne skupštine, svi vi kraj malih ekrana, sačekajte još malo strpljenja, mnogo dobre muzike, mnogo poznatih lica i naravno Prva srpska televizija tu za vas da upriliči ovaj fantastičan doček. Zanima me kako ste proslavili Wimbledon, to je osvajanje Wimbledona, kako ste proslavili poziciju broj 1, ok, sem što si udarao te tvoje neke čudne instrumente. Pa poziciju broj 1 smo proslavili već na... Trial. A nije onako, a ovaj Wimbledon je došao onako kao šlag na tortu, ovaj... Ali u svakom slučaju osjećam neizmernu radost i želeo bih da zahvalim prvo Novaku Đokoviću, njegovoj porodici, njegovom timu na onako velikom trudu i na radu i na onome što su nam doprineli. Znate, nikada, izvini što te prekidam, nisam videla ozbiljnijeg. Pa zato što imam želju da baš budem ozbiljan, jer je ovo jedna stvarno ozbiljna stvar što je Novak uradio i...
presrećan sam i mislim da je jedna stvar što je Novak ostao normalan i njegova porodica koja je uz njega non stop, i mislim da je to cilj, da je to uspeh. Teo sam, ostao dok bez reči. Ali ja te potpuno razumem, zato što u društvu sa kojim sam ja gledala finale, ja sam, evo ovako, stajala, suze, znaš ono, naježeni svi, to su stvarno oni istorijski trenuci čiji smo, eto, bili, čiji smo mi svedok bili, tako da se nadam da nećemo i danas plakati ili hoćemo od sveća. Nećemo. Hoću da ti kažem ja kako sam progledao. Hoću da... Gledao sam sa drugarima koji su odigrali listiće na Noleta i svima je prošao listić i svi su uzeli para i onda smo kupili mnogo piva i mnogo... I moram da ga prekirem. Po Noletovoj specijalnoj želji. Želo je, dakle, večeras na ovom dočeku da sluša njegov omiljeni bend Tap 011 i oni su večeras sa nama.